divno, još jednu umetnicu imamo, koju smo s razlogom pozvali u današnju emisiju, jer je ona na ovoj svečanosti dobila specijalno priznanje za povezivanje kulture Italije i Srbije. Tačnije, bio je jedan festival italijansko-srpskog filma. Glumica Nevena Šarčević, dobrodošla Nevena. Hvala i veliki pozdrav za vašu televiziju i za svu publiku. Čestitam, ovo je divna nagrada. Hvala. I ti godinama uspevaš da držiš te kulturne veze između Italije i Srbije. Pa eto, nama je nešto zajedničko, Žiko. Ti si sa ruske katedre, ja sam sa italijanistike. Tako da i taj jezik je dosta doprineo tome. Da se na tome radi. Dobro, jesi zadovoljna ti kako to funkcioniše? Jesam, jako sam zadovoljna. Uspostavila sam nešto što je lepo, što je novo, zanimljivo. A da li je teško? Jeste. Koliko je trebalo da napraviš ovaj festival? Mi ćemo sada vidjeti i neke fotografije i neke detalje iz filmova. Da napraviš taj festival, možemo slobodno da kažemo, bio je u Italijanskom kulturnom centru u Beogradu, tako? Tako je, u Italijanskoj ambasadi, u Jugoslovenskoj kinoteci, pa zajedno sa mojom direktorkom Gabrielom Carlucci, koju pozdravljamo, a i mogu da kažem slobodno da je ovaj format, Žikina šarenica, isti kao i format na Rajuno. Ti onako prednjačeš od uvek. Ma tu smo malo gledali preko Jadranskog mora. Da. Vežbali. sa Gabrielom sam radila 2 godine, lično ja. Ove godine sam dobila unapređenje, dodelila mi je selekciju, tako da sam ja cele ove godine šetala se na relaciji Italija-Beograd. Dobila sam tu mogućnost selekcije italijanskih reditelja. E onda sam ja rekla, pa dobro, čekaj, ja kad sam već dovela italijanske reditelje, hajde da dodam i crticu srpski. Zbog poslovnog prijateljstva sa Gabrielom Carlucci, tako da sam stavila i srpske autore, moje kolege, istogodišnje italijanske, srpske reditelje na festival. I uspelo je? Uspelo. Eto, zato i to priznanje, specijalna pohvalnica ili zahvalnica udruženja Srpski krivak. Ti si i redovna članica ovog udruženja i naravno da prednjačiš kada su... Pa meni je baš bilo drago kad sam videla da se nalazi među takvim imenima, među Ivkovićem, Bumbaširevićem, među mnogim jakim imenima, zaista mi je bilo značajno. Šta radiš dalje? Kako teče tvoj glumački rad? Na čemu radiš? Evo, s obzirom da je skoro završen međunarodni festival, i da je zaista bilo dosta izveštaja i protokolarnog izveštaja jedne i druge zemlje, uskoro očekujem i italijansku seriju, a i srpsku. Ili tako? Da. A da pomenemo nešto od tvog stvaralaštva, gde si sve igrala? Do sada, do sada. Da. Pa evo serija Sinđelići, Urgentni centar, i dosta drugih filmova, Smrtljiva bajka, Čarstvo za ognjenku. Rekla si mi da bi jako voljela da igraš u seriji Crveni mesec, koju snima, producira Željko Mitrović, televizija Pink. Da, jako volim epohu. Epoha je nežna, romantična, lepa i nekako u ovom današnjem vremenu baš mi to treba. A koji li... Prija nam. A šta bi voljela da igraš? Eto, neku iz tog perioda sa dugačkim loknama, zanimljivu neku za... Zanimljivu srpkinju, a? Neku zanimljivu srpkinju, malo opasno. Tako, znači to. Pa, srpkinje i nisu baš tako žene bez šarma i naivne. Pa da, to se misli kad se gaža. Pa ne bih ja dodala ovu crticu da sam tako naivna. Tako. U nastavku ćemo pričati sa jednom umetnicom koja takođe neguje našu tradiciju, našu umetnost i to u razne upotrebne predmete ugrađuje zanimljive detalje srednjevekovne Srbije. Molim da je pozdravite. Super.